Znači, Landstar broj 1 je meni. Swift Logistics, recimo, mi je katastrofa. Ono, s njima, ne znam, ono, ako sam negde, Pepsi, recimo, ja tu firmu ne razume. CV Carriers. I sad desilo se da su vozili baš tipu Fargo, North Dakota, katastrofa. Nema šta da nađeš. To si mu ti našao? Da, jesam mu našao da ide tamo, ali mislim za predobar rate. Kad nemaš dodir sa time, jako je teško sad ti kada pročitaš to da ukapiraš kako to zapravo funkcioniš. Ne znaš odakle da kreneš. Tako je. I sad, na primjer, tipova prikolica, kako da se osiguraju ti loadovi, pošto mi smo na početku imali dosta flatbed freighta. Mm-hmm. I dosta tih flatbed prikolica je bilo i zaista, na primjer, kad neko mi kaže you need to bind that, you need to chain that, you need to, I don't know, put some damage on it. Meni je to. Baš je to taj moment bio kad kreneš da pitaš kolegu, izvini, šta je tvi kar? Da li je moguće da to, ne znam, da li je to realno? Pa to ti je osnova. No, mislim da kada je dobar market, treba raditi konkretno sa nekim ljudima i razvijati kontakte. I nakon toga kada dođe kao što je sada loš market, e onda taj broker, ta kompanija će ti davati konstantno dobar freight. Pa, mislim da je negde laganje, ja to volim da kažem sa svojim kolegom, mi ušećerimo istinu. Dobrodošli u našu četvrtu epizodu Priča iz ugla dispečera. Moj današnji gost je Marko Nedanovski. Marko, hvala ti što si došao i evo imaš danas priliku da mi pokažeš šta je to što ti možeš bolje. Pošto si me isprozivao, kako ti to možeš bolje. Pa prvo hvala na pozivu. samo da se ogradim na početku evo snimanja da ja sam samo rekao da jednostavno mislim da može taj razgovor da bude opušteniji sa dosta više nekih anegdota i lepših stvari s kojim bi mogli da pričamo što se tiče našeg posla, a eto da pohvalim i momka koji je bio u epizodi 3, jel stvarno je jako bio zanimljiv. Šalim se. Otkud ti je ovoj industriji? E, pa to je jako zanimljiva priča. Ja sam se totalno bavio nekim, onako da kažem, dinamičnijim poslom pre ovoga i eto, radio sam kao tour guide, tako da svi znamo šta je doneo period COVID-a. Ne znam da smo da se pominje, dobro, to je onako sad prošlo, jel? Samo pucaj. Tako da, nažalost, kad je došao lockdown i to, nisam otprilike znao čime bi mogao da se bavim. Ali eto, imao sam da kažem tu neku sreću da je moj ujak drži kamionsku firmu i on je baš u ovoj industriji, tako da eto, imao sam neki intro kako to radi, šta se tu dešava. I eto, tad je outsourcing kod nas možda baš uhvatio dobar zalet te godine. Tako da, on mi je ponudio tu, da kažem, poziciju after hoursa, koja je zapravo kod nas prva smena, zato za one koji ne znaju. Tako da, eto, ja sam krenuo sa tim tako što sam krenuo da radim after hours za njih. Inače, to je kanadska firma, pa eto, da znate, plata nije bila baš najbolja u tom trenutku. Ali, eto, učio sam posao i on je meni ponudio kasnije drugu poziciju. Međutim, ja sam u toj nekoj letnjoj sezoni nastavio da se bavim svojim originalnim poslom. I sve do bukvalno totalne one krize 2020. kad bukvalno doživjeli smo da se sve zatvorilo, jel te? Tako da tada krećemo izlazak iz ove firme i nastavljam dalje eto, u nekim drugim firmama. Tako da to je eto moj početak. Sasvim slučajno se desi. A reci mi, kada si počeo da radiš posao, šta je bilo to što je bilo najteže da savladaš? Pa eto, ajde kažem konkretno za tu firmu, ta možda dvojezičnost u početku. Sama, pošto eto, to je ta pokrajina gde su oni je bila francusko i englesko govorno područje. Tako da dosta vozača samim tim je pričalo francuski i javljalo se after hoursu na samom početku. A kasnije možda, eto, da kažem, to možda neko carinjenje koje je između Kanade i Amerike. A kad sam krenuo samo bukvalno da radim za pokrivanje u Americi, možda recimo eto, dakle imalo najviše posla, zašto negde ne slati neke kamione ili zašto ne uzimati konkretno neke ture, recimo Florida, ili zašto vozači ne vole Northeast, zašto ne vole ići konkretno nekim highwayom. Te neke sitnice zašto vozač ne želi da primi turu. U početku mi nije bilo jasno jer nisam baš imao na početku nekog mentora koji bi obratio pažnju na te stvari. A šta je bilo to što te si onako sa lakoćom mogao da radiš? Pa komunikacija.
Definitivno. Ja, to mi je onako uvek bilo i lako. Tako da vrlo brzo sam stvarao konekcije sa vozačima i jednostavno brzo su se oni adaptirali na mene, ja na njih i to je onako teklo glatko. Tu sam onako baš poentirao. A sa brokerima? E, zapravo zanimljiva priča je kada sam krenuo u ceo taj proces, jel te, kad sam baš radio dispeč, je da sam se jako, jako brzo konektovao bukvalno na možda drugu pozvanu turu iz Eto Eho Logisticsa. Tako da odmah sam s njim uspostavio bratski odnos, jel te? Tako da vrlo brzo smo razmenili i Viber, on je bio oduševljen kako to teče sa ljudima iz Srbije i sa Balkana, kako oni to brzo savladaju, tako da... Sa nekim brokerima sam se jako brzo povezao i evo do dana danas to jako dobro ide, a sa nekima mislim imamo toliko brokerskih kuća da je to haos. Ajmo, 5 blacklist brokera, odmah. Znači Landstar broj 1 je meni. Ja ne bih stavio TQL, mislim dosta njih proziva TQL. Mi radimo sa njima. Mi isto radimo i ja sam jako sa baš dvojicom baš formirao dobar odnos i daju mi neke neverovatne ture. Mislim, to je jako velika firma, ali Landstar mi je pakao, onaj double brokering. Swift Logistics, recimo, mi je katastrofa, s njima, ne znam, ako sam negde, Pepsi, recimo, ja tu firmu ne razumem. CV Carriers isto, mislim, to je cheapest freight ever. Mislim, čak i u 2021. kad je svuda gorelo, recimo, oni su bukvalno držali onaj minimalac. To je neverovatno. Pa dobro, gde je ovaca, bit će i novaca. tako je, bukvalno. Samo eto. Pa eto, to su te neke firme koje bukvalno ne radim ništa sa njima. Malo prije smo pričali, rekao si da si 5 godina u poslu. Da, ovo je peta. Koliko ti je posao dispečera za ovih 5 godina doneo, koliko odneo kada gledaš na primjer na svoj privatan život ili na neke svoje, ajde da kažem, životne navike? Pa, bukvalno me je zarotirao. Znači, ja sam imao tu baš naviku da ustajem onako rano ujutru pre, da kažem, 6, što je stvarno velika promjena. I eto, kažem, kretao mi je jako rano dan, jako rano sam kretao da radim, tipa pre 8 sigurno. I uvek sam tipa išao u krevet pre 12, mislim, ne znam da li pre sam ikad ranije, ikad ostao kasnije, osim ako neka žurka, jel te? Ali, eto, bukvalno to, znači, zarotirao mi je bio ritam da moram da ostajem posle 12. I ja sam uvijek imao to usađeno u sebi, znači, nebitno da li je kao što se kod nas radi od, ne znam, 2 do 11, jel te? Ja ako ne završim, ja nastavljam dalje da radim, da li je 12, da li je 1, 2 ujutru, neću jednostavno da napustim dok... Jer imao sam to u glavi da s tim vozačima s kojima sam se povezao, kao što ja zavisim od njih, moja plata zavisi od njih, oni također zavise od mene jer ja moram njima da napravim taj gros te nedelje koji smo mi targetirali i ja neću to da dozvolim. Nema veze što je petak, mladi smo, znači izlazi nam se, ali ne, znači prvo da se to sve završi pa onda. Tako da eto, mislim s te strane zarotirao mi je jako bio ritam. Nema šanse danas da ustanem pre 9, trika nema. Znači mogu da navijem 15 budilnika, neću ustati pre 9. Malo pre si pomenuo kako nama plata zavisi od vozača. Tako. Koja je bila neka početna plata sa kojom si krenuo? Nećemo pričati o tim maksimalnim ciframa, pošto nisu realne. Pa eto, kad sam krenuo da radim kao After Hours, tamo imao sam 600 kanadskih dolara. To je, mislim, u tom trenutku, to je znači 2018. godina, ja mislim, kogod je krenuo bilo šta drugo da radi, kao konobar ili bilo šta drugo, imao je sigurno veće primanje. Ali jednostavno, hteo sam bukvalno da napravim zaokret i da probam nešto novo i da zainteresovalo me, ali sam skapirao da jednostavno moram da promenim poziciju ili da se usavršim da bi ta primanja porasla. Ali mislim, šta hoću da kažem i za ljude koji bukvalno kreću, znači koji kreću da uče, koji jednostavno vi morate da uložite. Tako je. To što je početna plata recimo 500 dolara ili 600, nebitno, ne znam kolika je sad zaista početna, ali jednostavno shvatite da vi nemate kontakte, a to je ovdje u ovom poslu nešto najbitnije. Taj lanac kontakta koji napravite je ono što vas bukvalno spašava da ne morate da napravite 150 poziva u toku dana preko load boardova, nego vi jednostavno se fokusirate na kontakte koje ste napravili,
te dobre ture koje ste vi njima pokrili, to je zapravo ono što vas ocenjuje kod tira brokera. I onda naravno da će plata postepeno rasti. To je sigurno. Mislim, gdje god da radite, ako poslodavac primeti da se vi trudite, da stvarate kontakte, da ste ažurni, da disciplinovani, da ostajete, da se trudite, to mora da raste, mislim. To je tako. Neko će to prepoznati. Rekao si kako si u momentu kada si počeo da radiš za 600 kanadskih dolara. Tako je. I eto, 5 godina kasnije, dalje si tu. Koje su to situacije i šta je to što ovaj posao čini, ajde da kažem, posebnim, da si i dalje ovdje? Pa meni konkretno, na prvom mjestu možda stvarno ta komunikacija sa vozačima, jer jednostavno kada se stvori ta baza koju vi napravite, jel te, svojim radom, znači jednostavno zbližite se, napravite stvarno kontakt. Ok, nije to ličan da se mi poznajemo, ali skoro pa jeste, jer ja mislim, pričam više sa vozačem nego sa svojim prijateljima u toku nedelje, sa svojom porodicom. I to je tako, to je jednostavno tako. Sa druge strane, jednostavno, mislim, da kažem, posle evo, u petoj godini visina primanja je zaista mnogo veća nego, ajde da kažemo, možda 70-75% Srbije koja radi, eto, ta neka zanimanja. Onda napraviš jako dobar isto lanac ono, kontakta sa ljudima koji nisu, znači, naši, koji su Amerikanci, ono, upoznate se jednostavno i naravno na poslednjem mjestu, a možda naravno da nije ni najnebitniji, to je tim. Mislim, ovdje stvorite nove prijatelje, jel vi ste ono, od ponedjeljka do petka u prime time zajedno. Tako. Znači od u centralnom dijelu dana vi ste tu i mislim, hteli ne hteli, stvorit ćete prijatelje i to je to. E, to smo malo pre isto razgovarali. Kada pričamo o timu, ti i ja smo se negdje dotakli teme da je, ajde, neki zaključak da su iskusni dispečeri malo sujetni. Ono što mene zanima jeste, kada si ti počeo da radiš, ajde, mislim, ja imam malo više iskustva od tebe, koliko su bili sujetni ljudi oko tebe? Pa poprilično, moram da kažem. Ja sam u toj prvi firmi radio remote, znači radio sam od kuće, nije moja uloga bila toliko bitna. Ali kada sam baš postao konkretno dispečer i krenuo za drugu firmu da radim, zaista ti ljudi koji su dosta stariji bili od mene u tom trenutku, koji su više godina, jel te, radili za tu istu firmu, nikad nisu imali vremena da se posvete na pitanje, nisu mogli da odgovore. Izvini sad, nisu imali vremena ili nisu imali želje? Pa mislim da je ovo drugo. Da, definitivno nisu imali želje, jer mislim, pogotovo u marketu, 2021. koji je ono stvarno neverovatan bio, ono, pokrivali su brzo kamione. Nisu želeli, nisu htjeli da te upute u te detalje posla i za dosta pitanja su ono mislili da su glupa i da nema potrebe da se to pita, kao da je to ono, podrazumeva se. Da. A koji su bili neki lepi momenti? Kad izuzmemo vozače, kako pričamo baš o timu? Pa zaista sam napravio onako dosta sam stekao prijatelja što se tiče ovako baš pravih, radeći u ovoj branši, team buildings i ono, mislim, petak posle posla, to svakako ovaj izlazci, ima i mnogo dosta. Na poslu ne. Stvarno, na poslu ne pijemo, ali posle posla da. Posle posla definitivno. Dobro. Ne, zaista mislim, eto, ta iskrena prijateljstva sam stvarno stekao u ovom poslu, jer opet kažem, jednostavno osuđeni ste negde, ono, tu ste u prime ono, delu dana ste tu i sigurno ćeš ono, steći nekog prijatelja, to je sigurno. A opet kažem, sa druge strane, dosta je to stvari, na primjer, eto, za jednu novu godinu, bukvalno, eto, taj vozač s kojim sam evo već 3 godine, bukvalno, ono, pozvao je koleginicu s posla, saznao moju adresu ovdje u Beogradu i poslao mi ono iznenađenje na kuću. Eto, to je neverovatna stvar, ali da. Sad sam se setila, okačila sam, bila na Instagram. Otkrite mi neku vašu tajnu, neću nikom reći. I devojka koja kaže, ja ne mogu da verujem. Znači, zove me vozač da me pita da mojoj koleginici pošalje cveće. Tako, to se dešavalo. To, pa mislim, jeste. Stvarno, moje koleginice su dobijale, eto, za 8. mart. Cveće, ne znam, čokolade i to stvarno. Ima predobrih ljudi, predobrih vozača koji su, ali ima stvarno isto i...
Uvek, na primjer, evo i sad kad je market, svi znamo da je jako loš, uvek treba doći na posao i ono gledati ono čašu kao polupunu. Jer ako dođeš sa tim razmišljanjem i sa tim stavom, iznedrit će se tura, naći će se nešto, rešit će se ta krizna situacija. Ako krenemo odmah, jao, market je loš, jao, ja ne mogu, jao, ovo, mislim, odmah smo ono, ocrnili sve i naša energija nije tog dana kako treba. A da li misliš negde da dispečeri nemaju razumevanja za vozače? Pa sad. Ja sam pisala na tu temu prošle nedelje nekako, nikad se ne stavimo u te cipele. I mislim da su i naše očekivanja mnogo, mnogo veće od onoga što je zaista to, ajde da kažemo, u praksi i to koliko mi u stvari njih želimo da isforsiramo. Svi oni nama dođu, I want money. Ali koliko je realno da oni taj neki tempo koji mi njima hoćemo da zadamo, da su tu stvari imaju kapaciteta da iznesu? Pa mislim, ako im svakog dana zadajemo da voze ono između 700 i 800 milja, naravno da su to nerealne stvari koje ne možemo da radimo i ne možemo tražiti to. Ali opet, zaista, stvarno sam se susretao sa vozačima koji ne mogu da odvezu ono, ne znam, 500 milja dnevno, što je meni bilo nekako neverovatno. Ima stvarno raznih. Mislim da sada u ovom trenutku malo više vozači pritiskaju dispečere, konkretno zbog marketa, ali ne mogu da sad baš ti kažem koliko je to stvarno tako da baš dispečeri pritiskaju vozače. Naravno da ako nađeš mu onako kratku turu, on to ne može da izveze za bušava, onda da, ali sa druge strane, ne znam. Mislim da negde i dalje vozači negde žive u tom nekom starijem marketu i ne mogu da zaista budu svesni koliko je sada loše. A reci mi, koje su to stresne situacije u koje si upadao sa vozačima? Da ti onako baš ostavilo? Bilo ih je baš. Pa ne znam, bukvalno, znači, evo šta se desilo, imao sam baš tim koji je baš onako radio dobro, ali su jako, jako bili nestrpljivi u svemu. Ne mogu da oni sačekaju paperwork, ne mogu da isproveravaju. Na dosta ture jedan od vozača morao da stoji i da gleda kako to utovaraju taj freight i da proveri sve na bill of ladingu. Njih je to naravno mrzelo. I sad desilo se da su vozili baš tipa u Fargo, North Dakota, katastrofa. Mislim, nema šta da nađeš. To si mu ti našao? Da, jesam mu našao da ide tamo, ali mislim za predobar rate. I on naravno nije proverio koliko je bilo utovarenog komoditija i bile su dve palete viška. I jednostavno receiver to nije hteo da prihvati i kako se zove, a vozači nisu hteli da to vraćaju i tako dalje, oni su hteli to da ostave tamo i kriza, oni gube load iz Farga, katastrofa. On mene zove, neće da se vrati, ludi, i na kraju, eto, kažem, sve se reši, iskomunicira se sa brokerom, nađe se neko rešenje, dobili su dodatnog novca i sve se sačeka. Najgore stvari možda koje su mi se dešavale, bukvalno su bili, accidents. To je onako najstresniji i to je stvarno, mislim, ja sam skoro, bio je Black Ice, katastrofa i vozač jednostavno samo ga je zanelo i to je to. Sreća, mislim, kamion, total šteta, ali vozač, kažem, hvala Bogu, ništa mu se nije desilo, eto, to je to. To su jedno baš onako stresne stvari koje mu se mogu desiti. A neke lepe momente? Pa eto, mislim, bukvalno, bilo je 2000, prošle godine kad je vlasnik firme došao ovde u Beograd, i par vozača došlo sa njim i onda oni su došli ovde da vide naše kapacitete, ofis i to sve. I napravili smo eto team building u Budvi 4 dana u sred jula, tako da sve je bilo stalo i otišli smo svi i bilo je fenomenalno. A ko je radio posao? Ostale su devojke, nisu htjele da idu u Budvu, kao ne, idite vi, kao nećemo mi ipak. Dobro, a reci mi, sad iz ove perspektive, 5 godina kasnije, da li postoji nešto što bi voleo da si znao u momentu kada si počinjao, a da bi ti znatno negde olakšao tvoj put danas?
Pa samo bi ono rekao svima koji kreću, pa i sebi, da jednostavno nije ništa teško. Nije to, ne znam, kakva nauka i to. Naravno, treba biti uporan, ali to se meni na početku predstavljalo kao nešto mnogo teže nego što zapravo mislim da sad stvarno jeste. Jel možeš da mi objasniš baš onako u detalje, pošto mene, ja sam žena od detalja, šta je to što je predstavljeno da je teško? Pa, na primjer, kad sam kretao, nisam stvarno znao baš te tipove prikolica, nisam znao kako se to slajduje u Excel, šta mora da se uradi da bi se dodatni room dobio što se tiče trailera, kako se to utovara i to. I to niko nije hteo da mi objasni. Bukvalno, znači, niko. To sam morao da vadim ono, sa Googla, ono, da nalazim PDF fajlove. I čak i kad sam ih pročitao, nije mi baš bilo najjasnije. Mislim, realno, kad nemaš dodir sa time, jako je teško sad ti kada pročitaš to da ukapiraš kako to zapravo Ne znaš funkcioniše. odakle da kreneš. Tako je. I sad, osim, na primjer, tipova prikolica, kako da se osiguraju ti loadovi, pošto mi smo na početku imali dosta flatbed freighta i dosta tih flatbed prikolica je bilo i zaista, na primjer, kad neko mi kaže you need to bind that, you need to chain that, you need to, I don't know, put some damage on it, meni je to zvučalo kao šta je ovo. Te recimo sitne fraze njihove koje nisam stvarno znao ni na srpskom kako to izgleda jer nisam imao dodira s kamionima i tipovima prikolica. I na primjer dosta onih sitnih onih skraćenica koje se koristimo mi u poslu, tipa ETA i pa onda ne znam, did you get a tow? No, i tako to. Are you TSA certified? Does your drivers have three cards? Šta je? I kad krene, baš je to taj moment bio kad kreneš da pitaš kolegu, izvini, šta je tvoj kard? Da li je moguće da to ne znaš? Da li je to realno? Pa to ti je osnova. Šta je TSA certified? Da li smo mi TSA? Čoveče, gde ti radiš? E to, sad kad si to pomenuo, mislim, ajde, donekle znaš priču kad sam i ja krenula. Okidač generalno za pokretanje cele priče dispečer IRS je bio moja jedna od glavnih dispečerka kad je držala obuku. I pita je devojka šta znači EIN? I ona kao Employer Identification Number. I nastavi da radi. I ja onako pogledam i kažem mislim, je li tebi jasno što je ona tebi rekla? Ona kao, ne. Ne. I rekao, dobro, stani, okej. I onda iz tog razloga, aj malo sad skriptice i da se mi malo uputimo uopšte u posao. I negde, zaista mislim da ljudi malo izgube svest da postoje i dalje ljudi koji prosto ne moraju da znaju našu terminologiju. Tako je. I isto sam imala situaciju kada sam započinjala obuke. I sad prvo predavanje, ko je dispečer i za koga će u stvari da radi? Gde sam dobila komentar? Jel ćeš ti stvarno to da pitaš ljude? Ja kažem da. Bože, kakva je to gomila gluposti. Meni bi to bio turnout, ja bi se okrenuo i otišao. Ali ljudi ne znaju. Ljudi ne znaju da će da rade za carriera. Tako je. Ljudi ne znaju da dispečer nije dispečer, nego je dispečer radna pozicija u firmi kod carriera. Prosto jedan agent koji priča u ime carriera. Tako da, Ja ovaj kažem da smo mi middlemeni. tako je. Mi smo zapravo znači mi smo ljudi koji rade za tu carriersku kompaniju, ali pošto svi imamo gomilu ownera, mi zapravo treba da ubedimo i da prodamo tu turu baš tu turu tom vozaču. I zašto baš tu turu prodajemo? I zato su potrebni u ovom poslu jako dobri communication skills. Baš moraš da znaš kako da priđeš tom vozaču. Meni Jel je... radiš više sa owner operatorima ili sa kompanijom? Ja konkretno sa ownerima. Ja ne radim uopšte s kompanijom vozačima. Dobro. Mi smo se fokusirali, sa kompanijom vozačima rade ljudi koji su malo manje u poslu, jer će im biti lakše, kompani će voziti, pa će voziti. Tako je. Dok owneru stvarno trebaš da pogotovo sad u ovom marketu, ponovo stalno pričam o ovom marketu, zato što baš sam u petak imao sastanak sa vlasnikom, nas više, i baš smo pričali, i on je rekao čovek koji je 25 godina u ovom poslu, da je ovo najgori market od 2008. I to je tako. Jer 2008. jesu bile ture, dva na milju za negde iz Čikaga, recimo, kao dobre erije.
i jedan nazad, ali je gorivo bilo neuporedivo jeftinije. Neuporedivo jeftinije. Dok mi sad imamo gorivo koje konstantno raste, pa malo padne, pa raste, padne, a ture progresivno padaju iz nedelje u nedelju. E, a šta misliš s obzirom da je sljedeća godina predizborna? To jest ova je sad predizborna, sljedeća je izborna godina. Koliko će se to promijeniti? Opet, pričaju ovaj vlasnik da dvije godine otprilike traje neki loš market. I onda kreće laganim tempom da se polako vraća u normalu. Mislim da će do 2024. biti ovako. Možda ćemo samo dobijati, opet ponovo seasonal će biti freight-a. Naprimjer, imat ćemo za dry freight na jesen, za flat na proljeće i tako dalje. A tek možda 2024. kreće to lagano samo da se vraća. Jer mislim da je sada konkretno slučaj, jer previše ljudi, previše kompanija se stvorilo u Americi i da sad mora da se napravi neki reset. Ali jako puno kompanija je i zatvoreno. Jeste, ali mislim da će još da se zatvara, nažalost. Zaista to mislim jer mislim spot freight za ovu nedelju je nikad gori. Ja nisam konkretno u mom slučaju video ikada gori spot market. A čekaj, rekao si mi da radiš sa flatbed i sa reeferima. Ja konkretno radim samo trenutno sa drive-in ownerima. Postoji department koji radi samo sa flatom, ali ja drive-in sa ownerima samo. I reci mi, trenutna neka logistika, gdje ih šalješ? Mi imamo dedicated freight koji sam ja bukvalno ugovorio, tako da radimo elektroniku i dobijamo tipa svakog petka za sljedeće dvije nedelje šta treba da se pokrije. Tako da ja bukvalno tu negdje pravim, napravim plan za te dvije nedelje, asajnujem ture vozačima i otprilike, pošto kažem, to su moji vozači s kojima radim već duže niz godina, oni onako puštaju me jer konstantno dobiju sad iste čekove. Ali to je uglavnom, na primjer, eto, lane-ovi su, ne znam, iz Chicaga za neki Northeast, prilike Jersey, istočna Pensilvanija, bude Maryland, severni deo. Ali dobro, ali kad pričaš o tim dedicated turama, imaš round tripove ili radiš samo one? Neki su round tripovi, a veći procenat je zapravo u jednom pravcu. Pitam te zato što sam, mislim, ajde, mi ovdje generalno kombinujemo i kontakte sa brokerima i DAT. Ono što sam mogla da primetim jeste da su se malo neki market conditions promijenili na samom DAT-u i da sad ima dosta tura koje mogu da se nađu i u Georgiji i u Alabami, taj neki malo ružni deo. South je malo krenuo da se mijenja. Vidio sam, na primjer, baš slao sam kamione u okolinu Charlotte i vidio sam da je, da kažem, frekvencija tura je porasla. Da. Ne mogu da kažem da je i cena, ali ima više tura. Da, to da, je da. Definitivno. To sam baš pre neki dan obratila pažnju. E, a recimo... Mada ja skoro uopšte ništa ne bukujem preko data. Tako dobro, znaš kako ja držim obuke, pa onda mislim malo veći fokus je na tom market conditionsu i na koji način da prosto negdje dalje da prave tu neku logistiku. I često se dodirnemo Floride. Koliko ti zapravo gledaš na primjer hot and cold parts? Ja kao ja? Da, na primjer, da li uopšte pratiš taj DAT conditions? Pratim, ali mnogo više pratim razne tracking associations i mnogo više se bavim statistikama uvoza i izvoza. I nešto sam, na primjer, uzela pre neki dan prvenstveno da se bavim Floridom, gdje sam vidjela da Florida je jako ozbiljan izvoznik, na primjer, elektronike, mobilnih telefona. Tako je. Tako da, znaš, više sam fokusirana na taj deo. Ja u dispeču kao dispeču nisam, jer ne bih imala vremena da se bavim ovim drugim stvarima. Tako da, pored data, mnogo više se fokusiram na sam uvoz i izvoz zemalja. Jer DAT kao DAT prosto nije ti neka referenca. To što meni sad pokazuje da ja u Chicagu imam 15.000 loadova i 10.000 kamiona, pitanje je da li će u smjeru gdje meni treba biti tura. Ali me je više ovako zanimalo, znaš, po kom principu radite logistiku sada kada je loše. Jer
Složit ćeš se sa mnom, nema lošeg marketa, ima lošeg dispečera. Šalim se. Ja zapravo stvarno mislim da kada je dobar market, treba raditi konkretno sa nekim ljudima i razvijati kontakte. I nakon toga, kada dođe kao što je sada loš market, e onda taj broker i ta kompanija će ti davati konstantno dobar prit. Imam jedno pitanje za tebe, ovo me baš zanima. Šta misliš, da li će sad u ovom periodu biti bolji dispečeri ili u periodu od pre godine po dana? Sada. To je sigurno. Da. Sada ko pregrmi ovaj period, on će stvarno naučiti da radi. I stvarno će ostati u ovom poslu. Jer kada ovo prođe, kada ponovo kreće polako da se vraća market i to je to. S obzirom da smo pričali da si menadžer u firmi gde si sad. Tako je, da. Da. Koji su ti kriterijumi za zapošljavanje dispečera? Koje su to neke osobine koje gledaš kod ljudi prosto koji ti ukazuju na to da li je neko spreman da bude dispečer ili ne? A da li sad mislimo na nekog iskusnijeg ili mislimo... Ne, mislim na generalno. Da. Jako mi je bitno kada dođe na razgovor da ja, na primjer, ne moram sada da mu postavim 10 potpitanja, nego znači postavim pitanje i on priča, on ili ona pričaju i jednostavno otvaraju da odmah kaže šta je radio, koliko je kamiona vodio, kakva su mu bila pokrivanja, grosevi. Znači da on meni pokaže odmah tu na startu da on ima stvarno iskustvo u tome da zna, onda idemo, pričamo dalje. Koja su ti krucijalna pitanja na koje ljudi padnu? I ono što mene isto zanima, ajde, pošto jel kolega si, koliku ulogu ti igra gros sam po sebi? Pa, mislim, realno veliku. Moramo da kažemo sada zaista jako veliku. Ali jako je bitan i taj moment da kad mi njemu asajnujemo kamione, da ti kamioni, da taj vozač mene ne zove i da ne kreće da se žali na njega, da... Znači, brzo nakon što je asajnovan kamion njemu. A šta ti je dobar gros sada? Pa, sad u ovome marketu bih rekao da je tipa nekih 2.5, da je stvarno okej. To je rate per mile, ja te pitam za gros. Gros, pa eto kažem, nekih možda između 8 i 9 hiljada. Sad okej za drive-in totalno. Da, kažem, to je jako dobar gros sada na ovaj market conditions. U roku od 7 dana? U roku, da. Znači, ako se kreće radna nedelja od ponedeljka s prvim loadom i zatvaramo u petak sa weekend tourom. To je ono što mislim. A da ne pređemo nekih, recimo, znači da vozač ne pređe više od nekih 3000 milja, 3200 otprilike da tu bude. To mi je okej priča. Znaš zašto te to pitam? Zato što negde... Ja uvek nešto hejtujem, znaš. Mm-hmm. Ali negde... Primetio sam. Pa ne, ali zato... Mislim, ja to radim nesvesno. Ali negde mislim da ja poštujem sve i poštujem i iskustvo i sve, ali negde ono što mislim da fali malo ovoj našoj industriji, to smo i malo pre pričali, to je ta neka pozadinska logika. U smislu, mene ne zanima da li će dispečer da mi napravi gros 8000 ukoliko je meni net profit manji nego kad bi mi napravio 7. Znači, ono gde i dalje nisam videla da neko uključuje taj neki moment jeste da balansira između troškova i grosa. I ne znam baš koliko ljudi prate taj deo. Znaš, ja ću da ti napravim gros, mogu ja sad da ti napravim gros, ali koliko je taj moj gros tebi profitabilan? Tačno tako. Mislim, jako je bitno... Opet kažem, ja se najviše bavim ownerima, pa onda sa njima to sve i pričam. Koliko ti u proseku owner izađe nedeljno? Grosa, jel? Ne grosa, nego čisto. Čisto? Pa evo sad, znači, na oko, da kažem, 3-3,5 hiljade. Pa dobro, to je okej. To je... Ali opet kažem, stvarno imam dedicated freight i onda drugačije radim. Ali na konto toga što smo pričali o novom dispečeru koji je zaposlen, ako radi sa ownerima i konstantno da bi se dokazao što se tiče grosa, mu bukuje preteške ture, ako ga stalno šalje Virginia, Interstate 70, Takota,
ako stalno ide po brdima, ako se troše, habaju kočnice, ako mu iziskuje previše vremena kod nekih loših šipera. Jednostavno, ako se sve to nataloži i onda jednostavno, mislim, nakon par tura će stvarno uzeti, nazvaće da li mene ili nekog iz HR-a ili kogod dobije i krenuće da se žali, mislim, urlaće. Mora da se žonglira. Tako je. Mora da se prati, jer owneri plaćaju svo to gorivo, moramo da pravimo balans. Ok, odradi danas ovu turu, otiđi u tu Virginiju, pa ćemo se spustiti dole s autom, pa ćemo, vadit ćemo se, ići ćemo, ne znam, gore severnije ka Indijani, Chicago, gde je ravnica. To je ono što taj iskusniji dispečar mora da pokaže kad krene da radi. Mm-hmm. Zato imamo tu početnu platu, izvoli, imaš mjesec dana period da se pokažeš da si ti to što si u svom CV-u naveo ili što si meni rekao. Pokaži, to je taj period. Lako ćemo mi, ako su ti vozači happy, ako je gros ok, ako su im čekovi dobri, ako se oni ne žale, znači lako ćemo mi da to unapredimo dalje. Imam jedno pitanje. Pošto gledaš te CV-e i ja vrlo često negde ljudima napomenem da je jako bitna stavka kako su napravili CV-e. Koliki ti je trigger ako vidiš da neko često menja posao? Pa sad, ako je prečesto, ako je u toku dve godine promenio recimo pet ili šest firmi, to jeste, to je red flag zaista. Znači, nemoguće da u pet, šest firmi nisi bio nigde happy. To jest. Ali ako je to, na primjer, 5-6 firmi u smislu 5-6 godina, to je okej. Okay. Jednostavno, ovaj posao se definitivno menja i kad si ti krenuo da radiš, kad sam ja krenuo da radim, ima isto inovacija, dešava se dosta, sada previše se izbacuju ti neki sajtovi za reklamiranje, to jest, izvini, sajtovi za oglašavanje, traženje radnika, okrećemo se društvenim mrežama. Znači, to su te sitnice koje Kako menjaju. Kako misliš previše sajtova? Hoću da kažem da se firme kao firme, kada traže radnike, vozače ili generalno radnike za dispeč ili neki drugi department u firmi, kreću više da se oglašavaju putem banera i putem društvenih mreža ili konkretno da taj HR ide i da traži radnike preko LinkedIna. Nego, ja kad sam, na primjer, počinio, mnogo je više bilo, na primjer, ne znam, Chicago dešavanja, Infostudij, tako te neki drugi sajtovi, mnogo više oglasa. Količinski mislim da to opada i da se više menja taj pravac. U tom pravcu. A koliko... To su neki, hoću kažem, mali segmenti koji menjaju naš posao. Pa, ajde, evo, mislim, iz ugla poslodavca. Što sam ja krenula da radim oglašavanja? Zato što ti kada uzmeš na jednu od najvećih platformi za oglašavanje i postaviš oglas, tebi dođe neko ko ti traži početnu platu 200.000, nikad dispeč nije video i hoće da radi od kuće. Tako je. Kod mene ja nudim oglase za posao, ali imam ciljnu grupu. Tako je. Ja imam 7.000 ljudi koji su ciljna grupa, koji su već ili u poslu ili žele da bude u poslu. Tako je. A koliko je u momentu kada si ti počinjao da radiš ovaj posao bilo oglasa gde su isključivo tražili iskustvo? Samo pre toga, pre što ti odgovorim, jedna isto stvar kada sam počinjao da radim i sada, na primjer, dosta se pre više zvalo preko Data ili Track Stopa. To je bilo možda 80% tura smo nalazili preko toga. Sada jako mnogo brokerskih firmi pravi svoje loadboardove, prave svoje znači sajtove ili grupe gde možeš da tražiš i gde oni šalju load listove i tražiš ture. Znači, definitivno se dešava malo po malo taj zaokret. I to je neko ko je sad, ne znam, više godina u poslu, on to zna i prati. A neko ko kreće, opet ne zna. Izvini, možda mi ponoviš pitanje samo. Drugo, sad kad si se ovoga dotakao, koliko misliš, s obzirom, evo, ti si krenuo pre 5 godina, usmeren si bio na jedan loadboard, na manju količinu brokerskih kuća, firme u kojima si radio nisu bile na nivou na kom su bile, znači manje kamiona. Koliko misliš da je nama bilo lakše nego što je ljudima danas? U sam ulazak u ovu industriju. Definitivno je bilo dosta lakše. Nama? Jeste. Pa
Pa mislim samim tim, baš sam to i rekao, znači ja sam na početku previše zvao preko data i track stopa. Nisam sad pravio profile, ne znam, na tim drugim, ne znam, JB Hunt, C.H. Robinson ili te druge loadboardove i tu da tražio. Cheap loadboards. Cheap loadboards, da, jako, jako. Da se ogradimo. Ali eto, danas je, da kažem, pretežno tako. Pretežno je ili eto, kako se zove, ili tako, ili jednostavno ako imaš baš izgrađen kontakte sa brokerima i jednostavno samo pošalješ gdje su ti kamioni, onda ti oni izbacuju opcije. Ne, nego, mislim, veći mi je fokus bio sad na ovo trenutno, jer neko moje lično mišljenje jeste da je zaista ljudima koji hoće sada da uđu u ovu industriju, ali pričam sad o svim segmentima, da li je to safety, accounting, mislim da im je zaista mnogo teže. Da. Mislim da negde imaju manje prostora da prave greške i da je mnogo veći pritisak nego što je to bio pre par godina na nama. Nekako to je moje neko mišljenje. Mislim, evo i ti imaš neke svoje kriterijume koje... Mislim, bi mene zaposlio. Tebe sigurno. Da, ba definitivno. Ja slažem se u potpunosti s tom. Stvarno mislim danas ko kreće evo iz ugla dispečera, ako krećeš to da radiš, evo mislim da danas postuješ kamion u Georgiji i kreneš da zoveš preko data, koliko ćeš morati brojeva dok kreneš da bi dobio turu. Da bi dobio turu uopšte, ne pričam o ceni. Jako je teže. Ali mislim, opet kažem, savjet moj za nekoga ko stvarno hoće da uđe u ovaj posao je prvo jako dosta, pre nego što sam krenete, jako istražite dosta ovome. Onda kada krenete treba vam stvarno čelična volja. Tako je. I budite disciplinovani, budite uporni i radite i stvarno, mislim, prepoznaće se to. Tako je. Kada si u dobrom environmentu, prepoznaće se. Neko će prepoznati tvoj trud i... Ovo nije posao gdje možeš brzo da baš ono brzinski napreduješ i da plata skače ne znam u nebesa, ali stepenik po stepenik i desit će se. Ja čujem priče po internetu, dispečerska plata 2000 plus. 5000 plus. Nemoj sada mi tu bojkoteš. A mislim ljudi svašta. Savjet jedan, onako, često mi pišu ljudi, svi traže iskusne, eto mi završavamo obuke vamo, obuke tamo, makar i kod mene. I neki moj savjet ljudima jeste da ukoliko imate finansijske mogućnosti da odvojite 2-3 nedelje, pošaljite firmama ponudu da dođete besplatno da radite 2-3 nedelje, da vidite da li će... Desit će se neko ko će dati priliku. Ulažite u sebe. Kada smo se dotakli prethodno gdje je bio Vidak, on je jedan od rijetkih gdje ja u razgovoru sa njim, to je čovjek koji zna u bilo kom momentu, ako mu vozač kaže upalila mi se ta lampica, šta može da se desi na kamionu, kako kamion izgleda, po kom principu radi. Prosto čovjek je u branši. Mislim da dosta ljudima fali momenta upoznaj kamion, upoznaj ko ti radi, upoznaj s čim radiš i da će onda mnogo, mnogo svima biti lakše. A koliko često lažeš kao dispečer? Da li da otkrijem ovo? Šalim se. Pa mislim da je negde laganje, ja to volim da kažem sa svojim kolegom, mi ušećerimo istinu. Aha, a kako? Pa eto, na primjer, imamo neke slučajeve, znamo da vozač neće da ide u tu eriju, nema šanse, ali eto, mi spakujemo neku priču kako je ovo jedini dobar load na marketu, moraš da ideš ovo ono i on. Mi toliko ga zavozamo, što ja kažem, u priču da on na kraju uzme i pristane i ode. Ali mislim da stvarno moraš u nekim segmentima, da kažem, pošećeriš tu priču, da on jednostavno, da je malo ukrasiš jer mislim... A brokere? Ajde vozače, a brokere? Upo, brokere, klasika. Evo, tu je za 15 minuta stiže, mislim, neće stići sigurno za 15 minuta, ali evo, jedna smiješna priča. Šta se desilo, bukvalno prošle nedelje, vozač mi je bio na istovaru, imao istovar appointment u 2 AM. I on je morao da pokupi sljedeći load u 6 AM, znači rotiranje.
Vozač je, znači istovarili su ga sve, nikakvih problema nije bilo na istovaru. Svetlio je green light da je istovaren, međutim vozač je uključio sebi grejanje i on je seo i zaspao. I kako sad ti da objasniš, a da ne slažeš brokeru, znači, da je vozač jednostavno eto, svojom krivicom uspavao se čovjek, ovaj, zakasnio sljedeći appointment. Moraš nekako da pošećeriš tu pričicu. I šta ste slagali? Pa rekli smo, ja, ispalo je neverovatno s, znači desilo se, pukle su gume na trejleru, eto, morali smo, poslali smo neke račune korektovane, eto, znate, izvinite, ali možete da nam promenite appointment. O, da, jel vozač ok, jel sve ok, sve je ok, samo eto, mi ćemo da kasnimo i eto. Ne znam sa kim sam pričala, ali mi je, nije ni bitno, momak je u pitanju rekao da ima pripremljeno već, ne znam, snimke, flat tire, računa, da, svega. Imate da, bazu da, toga? Imam ozbiljnu bazu toga. Imam jedno 50 slika, flat tire, onaj air leak, što je klasičan kvar, znači, bukvalno sve te stvari. A ste to podelili po sezonama, da ne daj Bože bude? Naravno, imamo sve tu, kad je zima, jesen, kiša, blato, sve tu. Evo što se isto desilo, kako su mi, pošto imam tim, muž i žena voze. Oni su zakasnili na pick-up jer su se zadržali na tuširanju na truck stopu. Dobro, bilo to. To je legit razlog da se zakasni. Šta ja da kažem tom čovjeku? Ok, to je stress relief. Bilo tople vode. Dok je bilo tople vode. Dobro. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala tebi što... Hvala ti što si došao iz Beograda, da mi pokažeš da uvek neko drugi može to bolje. Jer uvek i može bolje. Nebitni su rejtovi, uvek može bolje. Ne postoji loš market, nego loš dispečer. Ja sam dispečerka generacije, to se slažemo ti i ja. Ostavit ću i titulu. Šalim se, šalim na stranu. Mnogo ti hvala što si došao, pogotovo što si došao na ovakvo vrijeme. Da, malo nas je iznenadio snijeg danas. Izvini za odlaganje snimanja koje je trajalo 4 nedelje. Lep ti džemper. Hvala, kupio sam specijalno za ovu priliku. Razmišljao sam košulju ili džemper i rekao neka bude džemper, hladno je. Neka ti ponesi jedno i drugo, čisto da možemo da vidimo šta je bolje. Hvala ti još jednom na pozivu. Eto, htio bih samo da kažem kolegama i koleginicama koje ulaze u ovu branšu, budite uporni, požrtvovani, isplatit će se sigurno, jer svaki uporan trud se isplati i verujte, nebitno kakav je market ili šta, uvek može bolje. Za sve vas koji se niste subscribe-ovali, subscribe-ujte se na naš YouTube kanal, jer mi smo ovdje da prodajemo maglu i živimo od algoritma. Like, share, comment, samo pozitivne komentare. Ko nas nije zapratio na Instagramu, dispečeri.rs. Šta da ti kažem, nadam se da ćemo da se družimo opet. Sigurno. Ako ne u Novom Sadu, onda u Beogradu. Ako imaš još neku ideju što misliš da treba da se realizuje, samo mi javi, a to sve... Sigurno. Dobra sam u tome, copy-paste. Kat. Veruj mi da više ne znam ni šta smo ispričali. E, tako se to, znači, kao ono, peel the banana. Znači, bukvalno, otklanjamo delić. A da si ti tu delić. Bananu imao kad si počeo da... Da, naravno. Tako da, znaš, mislim da smo onako dosta zapucani. Tak, tak, tak. Znači, krećemo, jel si upalio? Upalio je, ovo mu je dura, dura. Jer znaš da to? Šta? Šta? Cut.